Поздравляем, добрый глаз, добродушный. Мой новый видео на YouTube. Это нас, чем мы играем, Minecraft Survival. Надеюсь, я сюда нас, ну что, ура, я. Так, то есть копался руды. Мисс, распалы. Звук сопа не снима. Nije mi se dalo baš da edituje muziku i to. A i rekao sam već da neću da snimam bez zvuka. Zato što zvuk. Šta su klipovi bez zvuka? A je obrazani ona sa muzika. Ali to nije moj kontent. Moj kontent je... Šta je već? Ne znam. Moj kontent je... zvuk. Aj. Sad znači kad bude meni to video. Nice. Ako bude šta imalo da se edituje. Sve u svemu. Lajkajte ovaj video. Da dođemo do 31. januara do 4 subscribera. Ovdje već imamo neke rude. Već ste vidjeli. Kao što je emerald. Dijamanti. Znači kopao sam... Moj jak je malo istraživao moj svijet. Rekao mi je na kojim svijetovima imam diamonds. Ja rekao, aj to mora da se provjeri. I... Moj lapis. I ajde rekao, ide ja na te svijetove. Mada nije ih bilo. I onda sam odlučio samo pravo da kopam. I onda sam našao ovako. Pa nije isto izgleda kad... Mislim da ima još negdje diamonds. Da, ima ovamo. Jel? Ne, ovamo ima neki emerald. E, da, ovdje su lavi. 39 emeralda i 52 lapisa. Dobro, lapis mi ne treba više. Resto ne da mi se kupiti. Znači, vrlo uspješan mining. Da, sada ćemo da se ja vratim u moju kući. Metra, to naravno. Sam vidim, ima li još to ovdje. Viste, ima? Valjda? Ne, nema. E da sad vam da vam pokažem gdje je taj mineshaft. Mineshaft. Kako god što, samo idemo vamo. Ako hoćete... E, da... Sad gledajte shit za dijamante. Znači to je čisto ako neko igra Minecraft. Ako ste blizu ovih svidova da možete da pokupite. Blizu ovog mjesta. Ovako. Ovo vam je mjesto. Vidjet ćete shit gore u lijevom uglu. To sam morao da dodam. Iskreno da vam kažem. E sad svakako i da vam pokažem kako da imate, da vidite malog sebe. Uđete tu, isključite ovo. Tada, vidite malog sebe. U Minecraftu, u vaš skin u Minecraftu. Što je jako zanimljivo, iskreno da vam kažem. Kad letite pa onda možete da znate da se pogodite strijelom. Ako neki nas ne izašao strijelom... Pa da biste ovaj... Uvrati. Kako biste se boostali. Da vam centamo ovaj moj mat. Imam 9 levela. To je jako super. Morao sam da popravljam ovaj pitjek. U ovoj epizodi ću ja sam dodao na brzinu do kuće. Iako da znam gdje mi je kuća. Nice. Pokupit ću određene stvari kao što su dijamanti i to. Ajde. Znači uljepšava se sve ovo. Sad da napravim od ovoga blokove. Da uštedim na inventaru. Sve ovo ostalo ću da bavim. Sam dijamant.
Он не так. Окей. Два диаманта, сумку, сыр. А мы разгибаться на тысячу. А я давай за ичу, ичу, ичу. Не мам за Nether chest. Ел Nether или Ender chest? Ender chest, я мислю. И мама ту боу. Голда. Ой, голд не сюда носим. Айрон. Нарамно, да хочу. Я увешу на место. И них. Доносим. Треба ю... Ой, кабвеб. Каблстоун мне толку не треба. Гревел треба. И то баш. Баш много гревела. Два стека довольно. Сидни не треба. Стекового. Треба че компас. То мне треба исто. Сенеж треба. В главном ово. И ов. Вместо чего ово? Вместо ока. Да не ово. Само да направим. Ово стало, что мне треба бачити у лаву. Я да, сконтакте ово. Треба мне энвил да понесе. Не треба, не треба, нот. Дрвета имам, па ću и то да бацим. И ово. Паш. Само енвил и понесем. Знам ли шта да бачим? Ко неću да бачим? Uj, imam je tako kao iron. Znam li još iron? Stavim mi u blok zlata. Dobro, to je to što mi treba ovo. Pa ću da se zapotim u kući. Sada ćete da vidite put kako ima kuću u Minecraftu. Čekaj. Daj. Sam ponio. Od kad kompas ne može u drugu ruku. Znači. Da, neće biti epizoda Skyblocka. To je doće. Ali kako ja igram Skyblock, zato je to uvijek i otišao. A ono je zajednički Skyblock, pa ću zapotati novi. Da se mene pita. Znači, idemo spu. Krevet mi je tamo, pa idemo putem nam. Svaka čas. Moram se ponijeti kofu s lavom. Znači idem pravo. Zato što ona je najbolja za pečenje. Sad samo idem pravo što mi se sviđa ten kompas. Samo će da potraje, vidimo se kad dođem do kuće. Okej, ljudi. Sam brz dobrovan. Idem da sam tu negdje. Ovo je naš način. Ne znam zemlju, jer je to mjesto. Da, ne znam to mjesto. Jes. Tamo je i kuća, već se vidi. E, da. Neki su napisali komentar, pa se zaboravio ko. Pa ćemo tek u sljedećoj epizodi dodavati ljudi na onaj zid tamo za youtubera konta. Ne, pojma, oni što su napisali komentar. Oni što sam ih pozdravio. Ajjjjj, zaboravi se. Kako ćemo da napisimo danas level? Upravo tako danas ćemo da gledamo. Valjda zid od kuće ka gore? Neće. Ne, danas ćemo sad da je mini farmić. Da, automatsku farm. Ali ovo mi, bože, dobro, tu je najbolji. Uđe sam bio na peso. Sad vidim šta bi smo mogli da dobijemo. Smaj pet. Istino, ne.
Diamond D. Lápis. Cocô. Não, é por lápis. Люди, по-моему, стамина во много лапис. А реально, я один бы обсидиан требовал достать. И три нейм тега. Да. Он, да. Айрон. Потом покорим у блокове. Блок. Могу бы с мы проймем. Где с мы? Да, вот. Потяности. Сад, чем мы дана проймем. Diamanata. E ovako. Jedan chest the plate. Onda jedne pantaljone. Onda kapica. Ovako. I patofne. To je to. Zabavljenosti. Kapica tu. Ovo ću skroz da enchantam. Sve ovo da pretvorim u blokove. Sam se napravim od dijamanata. Onda na to treba kamen je tu. Naravno imam koliko god hoćeš kamena. I sad lođem. Imam pjeska. Evo, pjesak. Pjesak crveni. Nice. Trebalo bi... Trebalo ja plavog cilja. Ide da vidim plavog svijeta. Hoću da napravim s konkretom nešto. Trebajte pjesak. Tu sve mu... Ok. Imam plavi. Sada vidim krafta, ali se... Ovo kako ja mislim da se krafta. Neću recepte. Na to ovako. Pa ovako. Pa ovako. Da! Evo ovo je. Ovo je to što ja hoću da napravim. Ovo je neka vrsta... Zaboravim se. I sad treba da se popnem ka gore. Pa baš fin. A sa kojim blokovima? Sa pijeskom ne želim. Aj sa vudom. Od svojom. Milijel. Imao sam diamond chest plate. Ma daj! Imao mi već je pomoga. Ali imao sam diamond chest plate. Daj. Ne, ja sam da. Nap. I da ja sam ovog. Ja sam ovog svijeta. Ne, evo, nakon. Gledat ću se drugog youtubera. Nije bitno koji je. Da, kad Bog milas na kompjuteru, da ti on izbaci taj cvijet. A ne ovako. Ko ne? Sada ne treba biti dovoljno. Aj, bit će dovoljno. 22. I više nego dovoljno. Nadam se. Oko, bio sam moj cilj. Kako ste kaj ima? Pebe seba, pa jeb ti mene za jeb. Ne, ne. Niste čuli tu riječ. Ne. Jel ti mene zezaš? To je ta riječ. Jel ti mene zezaš? To je ta riječ. Ne, ne. Samo... Sada sam da uzela, bok te mazo. Uzela sam. A možda li ovo obrnuto? Pa grevo tu. Ovo tu. Da, može isto, znači sve jedno. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Все, чудо-крафт там колко магадно. Тут у мене світло. Колко може? Не знаю. Може, це бить довольно. Біться довольно на нас. Короче, так. Де напевно. І сад іде саму висіну, як я помила. Але конкрет є на що найбільше. Почитала світ. Окей, люди, поглядайте, як наше остров фіно запровізгла само ночі до макне. На како. На замі на како. Окей. Окей, люди, сад це стигло до неке границе. То есть нисам još, ima još блокове. Tako. Sad. Ova voda treća školika dolje pa... Aj mi nju da pratimo. Iskreno, bojim se da mi tiče kako. To bi loše bilo. Ja moram da napravim razvarni pipkix. To da. I makar na ovaj da stavim unbreaking mending. Probat ću dupeca. Покупили лаву, да не пройти на проблемы. И конечно, да прощаем. Это что, ты на бою уключил? Так, айте, сад дай. Не, не сбили уключен. И сад их уключил, да что не нормал. А могла бы их и на хард, искренно. Так ты тора. Ljudi, znači, kada sam dobio srčani. Wow! Znači, nećete vjerovati šta sam dobio. Luck of the Sea 2, Unbreaking 3, Lure 2 i Mending. Znači, ja mislim, znači, pečanje sada bude zanimljivije. Ima ja još bolju ideju, znači, ovo se bude vrtala. Urutala, a ne opet sam rekao, dobro. Ovo i ovo, 6 levela, ovo i ovo, 20 levela, dobije mending. Evo, još je i čital, pa ima li šta bolje, ja ću još malo da pecam, pa ono. E da ljudi, samo da ne pomijem da će u sljedećoj epizodi da se... Nećem da se prašurim, ali ću prijeti otvorim vikendicu. Znate, ono što mi zavljam. E da, opet su sam i ovo, pa ono. Ajde. Okej, ljudi, sad imam jednu
Jako dobry dej, upe co sam na Inter. Šta mi sad sa tim na Intergo možemo? Možemo ovo. Da ne crta. Otice! Otice! Ovo da nisam. O! A? Pogledaj ti to. Imamo ovčicu koja se zove jeb donja crta. Ja da mijenja boje. Ovo je super. Okay. Ok. Ok ljudi, to je bil to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Do sljedeće. Pozdrav!